Ljudi su veoma zabrinuti, kažu da ćemo pored veštačke inteligencije postati gluplji, ne samo lenji, nego ćemo biti i gluplji. U jednom od prethodnih svojih snimaka govorila sam o ovoj temi i zanimljivi komentari su bili napisani povodom veštačke inteligencije. Rečeno je da je ona naš alat, da ne treba da joj se povinujemo sasvim, nego treba da je pametno koristimo. Mi smo još uvek ili ćemo i zauvek biti od nje inteligentniji i pametniji. Prema tome ne treba da se plašimo da li će nas ona bilo kako zaokupirati ili će postati tu naša zamena ili postojeći umesto nas. Međutim, mnogi sa pravom se brinu da ona neće nas zameniti, nego da će dozvoliti da se neobuzdano raširimo u svojoj lenjosti i da ne mislimo više svojom glavom, nego da ćemo se, služeći se njenim alatima, na nju potpuno osloniti. Ne bih možda rekla da to danas jeste opasnost, mi još uvek testiramo njene granice, ali možda možemo ovu temu da shvatimo kao podsticaj za buduće vreme i da kada god nešto priupitamo veštačku inteligenciju, kada joj pošaljemo takozvani prompt, da razmislimo da li bismo do zaključka mogli doći sami, jer ako ne bismo mogli doći sami, onda nam je potreban drugi. Zašto tog drugog ne pitamo? Zašto je lakše da se posavetujemo sa njom? Ako je ona tu samo da nam određene informacije da, ako je ona prošireni, usavršeni Google, onda nema nikakve brige kao što nije bilo brige ni do sada. Ali ako sa njom delimo ono što bi trebalo da podelimo sa drugima i tih drugih nema, već je samo ona tu, onda nije problem u našoj lenjosti, nego u našoj usamljenosti.